O, Dado, vidi, ponovo je lep dan. Dođi da vidiš. Ponovo je lep dan. Hajde, kaži ti nešto. Lep dan danas. Haram sam sam, haram sam sam. O, guli, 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 ram sam sam. Ako neko pita... Dobro žmekaju ovaj kruling srale. Super su. Evo ga. Sad ćemo Dado i ja ručati. Jel ide, Srećo? Ide. Ajde, samo polako. Samo polako. Evo, ja spremam krevet. Ja. Evo. Čekaj, moram malo našljedim. Evo, moj krevet je gotovi papir. Sad još mamin. Ajde, sredi, Srećo moja. Moramo to sve spakovati. Baš se napravio lom, ljubiškice moja draga. Damo to. I ovo... I ovo... Evo, kad se 2 dana dovoljno da se u kući ništa ne radi, onda se toliki lom napravi. I moramo da promenemo dušek. Moramo svašta da radimo. Ajde. Haj. Šta ćeš sad ti, Dado, raditi? Reci, mama mora ovaj veš. Pokaži, možeš pokazati nešto šta imaš. Da bude malo interesantno. Samo malo da popijem. Pokaži kakvu čašu ti imaš. Evo ima Halloween čašu. Ja? Evo. Kad je bio Halloween. Priči šta ćemo danas raditi. Danas malo pospremamo po kući. Danas ćemo da sredimo ovaj lom gore na tavanu. Da, kako si brzo nakupi taj lom. 3 put se presvučeš, ne vratiš stvari na mesto i već se napravi lom. Da. Katastrofa. Je to jedna katastrofa? Da, to je jedna katastrofa. Dadi je još u pidžami. Nisam se ni obukao i otišao. Nema veze sad, gdje ti je papa? On je negdje otišao. Na pijacu. Da, možda na pijacu. Priči ljudima nešto. Kako ti u vrtiću i... Pa ljudi, evo, lijepo bi u vrtiću bilo i napravio sam jedan mač. Čekaj da pokažem. Ajde, pokaži, ja ovdje moram ovaj lom spakovat, Srećo moja. Evo ljudi. Evo vidi. Mač. Drži se mač u dvorcu. Da, to si nacrtao. Da. Evo, mač. Sa druge strane je samo belo. Aj, na zdravlje. Pa ćemo baciti. Mama, nisam ga pokvačio ovaj mikrofon. Jel nisi, Srećo moja? Eto ljudi, danas ćemo da... Ops, ispade mi. To nije ništa bilo, ljudi, to je samo Makaze mi. Makaze, da, bila. Makaza je bila. Da pokažem još nešto što imamo. Ajde, važi. Ako možeš tu da proći, ili tu je gužva sad. Ovdje moram sve spakovat da bih oslobodila prostor, znaš? Baš da te ne udari. Samo polako. Ovo, to je tvoja lampica kad si bio beba. Htjeli smo lepiti tvoje slikice, ali nismo pronašli. Evo, ovako je moja lampa bila. Evo, uključio sam je. Vidi kako je lijepo.
Lijepa lampa, lijepa. Vidi. Mama, vidi. Da, Srećo, tvoj slon. Lijepa Šta ga lampa. posla? Stavit ću je ovdje, neka radi. I stavit ću još na bačnaju. Stavit ću bač polje ovako. Kao da drži, pao. Kao da drži bač. Pao opet. Tako. Što pada, vidi. Evo ga, stavit ću. Ovako hoću da se vidi. Tako, evo. Bač. Evo ga jedan moj omiljeni pas. Evo ga vidi. Omiljeni pas moj. To je engleski buldoge. Evo engleski buldoge. On je moj najdraži. Vidiš kako je lijep. Au, kaže au. Gdje si ga kupio? To sam kupio tamo gdje su Šinezi. Pa onda smo kupili petao, a papa ga slomio. Eto vidiš. Nogu slomio. I tako i još je rep slomio petao. I ovo je baš to lijepi. I kupili smo još jedan pas, to je isto ovako rud. Ali samo ima naočale, kao gospodin. Da, kao gospodin, a? On nam je dole u dnevnoj sobi. Da, on pazi da niko ne uđe. Eto, idem još nešto da donesem. Sad se pakuje ova žica. Onda idem što. Evo ljudi, vidite ovu. Koja je vaša najdraža boja? Ova, crvena, plava, zelena, bela. Kako je ova farba? Koja je, Srećo? Pa neka crvena ili naranđasta, ne znam, ne Menja vidim se dobro sama. odavde. Menjaju se same. Da. Nisam ni znao. Sad si otkrio, dobro je. Dobro je da si sada otkrio, Srećo moja. Evo, ostavit ću je ovdje. Gasit ću ovu lampu. Ovo ćemo ostaviti, još je malo mokro. Ne, što se ne pomena boja? Koliko ima posla u kući, Ljubavi? Da. Evo, je li ovo crvena najdraža boja? Plava, zelena, bela. Ne, ovo je roža. Ovo je roža. Ne, ovo je bela. Je li to bela, ljudi? Nešto. I ovo Moramo ne sad sve složiti ovdje i spustiti dole. Ima puno da se slaže, Ljubavi moja. Kućevni poslovi, uvijek ih ima. Evo, složit ću opet ovo. Ako se izgubiš red u kućnim poslovima, onda imaš problem. Svakog dana mora da postoji neki red, Ljubavi moja, je li tako? Da malo da pijem ovaj. Pij tvoj sokić. Šljiva. Šljivović je ovo. Moraju se složiti ove čarape. Baba, ovo je kola. To je kola, čuti, ljudi ne čuju. To je ljudi Šljivović. Da. Čuti, ps. Oni ne čuju, to je kola, čuti. Da. Ljudi, to je Šljivović. Ja. Šljivović.